Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam tu sa svojom prijateljicom Dejanom, koju sam sasvim slučajno upoznala pred odlazak u Madrid na takmičenje. I iskoristila sam je da snimimo jedan make-up look, koji? Glam look. Glam look, dobro. Vidjet ćemo zapravo kako će to ispasti, zato što nemamo nikakvu ideju. Tako da, uživajte. E pa da počnemo. Prva stvar koju ćemo koristiti jeste ovaj peeling za lice. Njega ćemo prvo promešati. Slušajte ovo. Nanosim ga na lice. Open your I blago ćemo utrljati. Nema veze što se ispada, nema veze. Znam li da čuju? Znači, na ovaj način skidamo mrtve ćelije sa lica i nakon ovog peelinga će nam lice izgledati potpuno glatko, što bi rekli kao bebina gusa. Kada se ovaj šećer istopi, pošto u peelingu ima šećera, uzimamo mokru krpicu, peškirić, šta god, i samo lagano skidamo. Iskreno, Dejana i ja smo analizirale ukus i miris ovog peelinga i na što razmišljamo da večeras napravimo neke palačinke američke, da, s ovim peelingom. Kada smo skinuli peeling sa lica, koristit ćemo ovaj losion i njime ćemo očistiti temeljno lice. Zatvori oči. Prelazimo na hidrataciju. Koristit ću Pantenol kremu. Stavljam ovako malko veću količinu, pošto je Dejanina koža malo suvlja. Ja ću sada uzeti malo vazelina i staviti na njene usne. Koristit ću ovaj Revolution primer. Ovaj se zove Goddess Glow primer. I pljosnatom četkicom nanosim preko cijelog lica. Ukoliko imate masnu T-zonu, izbjegavajte da ovaj primer stavljate na te delove. Koristit ćemo ovu Bourjois BB kremu u nijansi 01 light. I ovom stippling četkicom ćemo naneti na cijelo lice. Ono što bocka. Ono što bocka, da. Sljedeća stvar koju ćemo koristiti jeste ovaj Revolution Pro Full Cover Camouflage Concealer. I njega nanosim u tankom sloju ispod očiju. Utapkat ćemo ga ovom Real Techniques četkicom. Konturisat ćemo lice ovim True Match puderom. Ovo je nijansa Noiset. Opet uzimam stippling četkicu i prvo označavam delove gdje ću da konturišem. Koristit ću ovaj Revolution puder u prahu u nijansi Coconut i setujem predeo ispod očiju. Sada ću uzeti ovaj Golden Rose highlighter, tečni highlighter. Uzimam ovo rumenilo koje je onako jako lepe pink boje. Što se highlightera tiče, koristit ću Ofra highlightere i koristit ću ovu ovdje srednju nijansu. Kako smo ti i ja zapravo počele se družiti? Kako je to zapravo počelo? Ja sam imala školsko takmičenje koje je trebalo da se održi u Madridu. Imala sam zadatak da za jedan dan nađem neku lepu devojku da mi bude model za takmičenje.
Ja Dejanu nisam poznavala, znala sam je samo eto sa Instagrama. Ja sam odlučila da devojku direktno kontaktiram i pitam da li bi ti želela da budeš moj model za takmičenje u Madridu. Gde smo se mi tu čule, porazgovarale o svemu, naravno potrebno je bilo da i tvoji roditelji naravno budu saglasni. Ona je došla tu i probale smo kako će to izgledati za dan takmičenja. I eto, prosto tako je nekako krenulo to naše druženje. Jako smo se zgotivile i bilo nam je iskreno jako lepo u Madridu. Ja bi se to danas vratila bukvalno. Bukvalno smo onako iste i naravno isto smo godište i baš smo se skapirale od početka, tako da eto, nastavljamo naše druženje. Što se obrva tiče, koristit ću Aqua Brow u nijansi 25 i jednu uglastu četkicu. Sada ću uzeti malo ovog korektora i naniti ispod obrve. Koristim ovaj highlighter od malo pre i stavljam ga ispod obrva. Koristit ću ovaj Carmine kao bazu za senku. Znači, ovo je NYX Liquid Sweet u nijansi 22. Ti je to? Sada ću koristiti NYX Glitter Primer. Sada uzimam ovaj Inglotov pigment, Jennifer Lopez, u nijansi Blazing Rose. Ovo je jedan od najlepših pigmenata koje sam ikada koristila, bukvalno. I njega nanosim direktno na kapak. Drugi pigment koji ću koristiti jeste ovaj Aden Effect pigment u nijansi 02. Sada prelazimo na donji kapak i koristit ću ovaj Krilanov crni aligner u nijansi Ebony i njega stavljam unutar vodene linije, gore. Ponavljam isti postupak kao na gornjem kapku, znači uzimam ovaj Carmine, gore, i nanosim ga ispod. Sad ponovo uzimam ovu NYX-ovu bazu i stavljam negde do polovine. Sada koristimo ovu Aden maskaru. Ovo je Volume Extra. Sada ćemo malo da izdužimo oko u prednjem delu. Gledaj pravo. E, Milane. E. Šta je bilo? Ovo su sam ti link. Aha, nisam videla. Ne, poslam ti neki link, neki poslam i prostor veliki. Baš preko motkona možete pregrediti sa njenim običnim zidom od Podrigi, da to bi nas koštalo možda samo sklenuti, to je to. A čekaj, ja nešto tebi da kažem sad. Hoćeš da te obradujem? Hoće. Aj, pogodi. Čovjek, ne znamo, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Brate, sad me zvao. Laži. Ja, znači, ne mogu. To je, to laži, ne znam, da kako pališemo. Pa, ne znam, čekaj. Znači, bukvalno evo. Znaš šta, tačno je video da smo se smorili i sigurno smo mu se više dopali od tih ovih ljudi. Jes. Znači, ja evo ovdje sa ovom devojkom sedim, ne mogu da verujem, ono. Laži. Dobro, hoću moram ujutro kaparu. Sutra ujutru, Milane, oko 8, jel možeš? Da je ustan? Ne, da krenemo kod njega. Možda, ako treba, ja neću ni da stavam. Pa to ti pričam.
Ništa, onda u 8 se vidimo. Ajde, topan, ali vidi, ja mušter imam u 11, barem u 9 da smo kod njega. Ništa, Milane, samo da ti kažem da sam ti ja sad sprdala, čisto da ti vratim za onaj prvi put. Volim te najviše na svetu. Završili smo i drugo oko. Sada prelazimo na usne. Koristit ćemo moju... Jao, pogledajte mi ruku. Koristit ćemo moju najomiljeniju olovku, a to je Aden u nijansi Ottawa Garnet. Koristit ću ovaj Vajkonov Karmin u nijansi Matte Mellow. Zvaću ga Tom Ford! Zvaću ga Tom Ford! Za kraj koristit ću ovaj sjaj. Ovo je Evelyn sjaj 8 u 1. Mene fokusira svoje vreme.